Paunovu. Reći ću ti koliko mi Paunova znači i kakvom energijom ona zrači. Tamo sam naučila da smo od zavisnosti jači. U sivim danima prepunim puskobe, obojim hladne zidove svoje sobe. Pogledaj kroz prozor jer tamo te čeka prilika bolja, prilika neka. Sami svoje puteve biramo, na tom putu koje melodije sviramo, koje ćemo priče da pričamo, čime ćemo da se dičimo. Ovde ćeš upoznati dobre ljude, hrabre ljude. Ako dođeš, nemoj da ti neprijatno bude, jer oni neće da ti sude, da pomognu, silno se trude. Možeš da se oslobodiš krivice, sa ponosom da pokažeš svoje lice. Ljudi smo, svi smo grešili, ali da se menjamo mi smo rešili. Zbog toga danas ovde sedimo, birajmo zdravlje jer više vredimo, zato vičemo na sav glas, spasimo Paunovu jer ona je spasila nas. Ja nisam bio pesnički nastrojen kao moja lepa i draga žena. Pa pričao sam stalno o tom kontinuitetu, pa imamo i dokaz. Svaki prekid kontinuiteta u lečenju i terapije, rizik od kriza i recidiva. Prvi prekid u lečenju je bio posle 2 meseca lečenja u intenzivnoj fazi, kada je krenula korona. Napravili smo pauzu mesec i po dana. Pre te pauze 12 porodica je bilo u intenzivnoj fazi i samo 3 porodice su nastavile lečenje. Tada su, koliko sam čuo, neke porodice napustili rehabilitaciono lečenje. Svako napuštanje i odustajanje od lečenja je otpor prema lečenju i prema promenama i rizik od recidiva. Evo i sada je prošlo mesec dana i dalje ništa od rešenja. Nema odgovora od ministarke, nikog izgleda nije briga, nisu se informisali kakva je ovo bolest jer ih ne zanima. Zanima ih samo profit i novac. Ne zanima ih što ovde učimo da budemo funkcionalni. Ovde kada dođemo 99% pacijenata je iz disfunkcionalnih porodica. Zato ovo jeste najbolji sistem lečenja u Srbiji, jer su uključene porodice, ne zanima ih što posle svih faza lečenja napredujemo u svim segmentima života, što postajemo funkcionalna porodica i učimo svoju decu pravim porodičnim vrednostima i da budu i stvaraju funkcionalne i zdrave porodice dalje. Imam potrebu da se zahvalim trubašima što vode ove proteste i bore se za spas ove divne ustanove, a posebnu potrebu imam da se zahvalim Dani na podršci u ovim našim protestima i da se zahvalim što je bila uz nas kada je bilo i teško i kada smo se radovali. U svakom slučaju, jedno veliko hvala Danu od svih nas.